Danas vas vodimo na prvu biciklističku patrolu u istoriji naše emisije. Gde vi to mene danas vodite? Srpska Toskana, okolina Aranđelovca i Topole, predivan predeo za vožnju. Cikloturizam jednako je hedonizam. Zato smo i ovdje. Da li je Toyota zapravo pokvarila Hilux? Gde je odgovor na to pitanje možete da vidite ovdje. Emisija Sat, nedelja, na prvom programu RTS-a.